Koliko je najmanje vremena prošlo od trenutka kada si nekog upoznala do trenutka kada ste imali seks? Pa šta? Mislim, dešava se u životu. Čekaj, razmišljam kad sam poslednji put imala seks. Ne dugo razmišljaš, znači kad je bilo davno. Jel toliko dobro? Znaš kako priču, ti bi se najbrže desilo. Pa dobro, možda bude noć u izlasku. Pa ne izlazim, anđela. Ja nisam... Pa ti pa je ustala sve jutro u pekaru, neka bude tri minuta. Tri minuta? Brate.